Budući srednjoškolce su u velikom broju već prvog dana u prvom upisnom roku došli na upis u tri srednje škole u Staroj Pazovi. U većini slučajeva raspoređeni su po prvoj želji te se nadaju da će uspješno završiti odabrani smer. Upisao sam se na grejni i rashladne uređaje. To onako, teo sam u tehničku pa sad upošam tu. Imala sam ja još dvoje dece ranije upisane, on je treći, tako da nek mu je sa srećom što kaže dalje školovom. Kompjutersko upravljanje za CNC mašine, tehnička škola. Da li je ono što si ti želeo, je li to po prvoj želji ili kako? Da, to mi je bila prva želja. Pisala sam gimnaziju u Staroj Pazovi Branko Radičević po prvoj želji. Odakle dolaziš? Iz Nove Pazove. Vrlo sam ponosna i srećna, sam ja išla u školu. To je bila njena prva želja i jako sam zadovoljna, jako. Tako da sve je ispunjeno. Poslovni administrator, to mi je prva želja koju sam htjela da upišem, tako da jako sam srećna inače. Šta očekuješ od ove škole i zašto si se odlučila za nju? Pa odlučila sam se zato što je moja sestra prvo upisala i rekla mi je da je jako lep smer, da je dobar. Tehnička škola kompjutersko upravljanje. Da li je to ono što si ti želeo? Da, prva želja. Gimnazija Branko Radičević prima 120 učenika za 4 odjeljenja opšteg smera i ostalo je još 7 mesta. Od 150 mesta u ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić za 4 četvorogodišnja i 1 trogodišnji smer ostalo je još jedno mesto na smeru finansijski administrator, dok tehnička škola prima za sljedeću školsku godinu čak 180 učenika u 4 četvorogodišnja i 2 trogodišnja obrazovna profila gde ima najviše slobodnih mesta. Imamo slobodnog mesta kod mehaničara motornih vozila. Upisano je 17 učenika, kvota je bila 30, međutim, evo već danas imam učenike koji žele još da se upišu, tako da ćemo sigurno premašiti cifru od 20, a možda doći i do potpune kvote. To je novi obrazovni profil, dualni, mislim da je svakako unapređen u odnosu na automehaničara. Učenici koji su ostali neraspoređeni u prvom krugu danas su popunjavali listu želja, a upis u drugom roku je u četvrtak 11. jula, kada se u sve tri staropazovačke srednje škole nadaju da će popuniti svoje kapacitete.